kod mene u proizvodnji se dosta semenskih kuća nalazi, ali u principu najviše su Syngentini hibridi. Mi sejemo najviše Syngentine semena. To su za mene jako dobri hibridi i ja sam jako zadovoljan. Imao sam 12,5 tona do 13,5 tona po hektaru. Heliko je, znači, za mene broj 1 hibrid. Ove godine na ovoj parceli što se nalazimo bilo ga je 77,3 tone po katastarskom jutru. Sikora je jako standardan hibrid, jako pouzdan. Čak i u lošim godinama, a u boljim godinama je izvanredan. Oni jako su otporni i na sušu, a evo pokazalo se i na vlagi da su dobri, da jako dobro rode. To je izuzetan kukuruz, podnosi gustu setvu, ako ga malo ređe posejete, on na sebi istera dva dobra klipa. Syngentini hibridi jako dobro otpuštaju vlagu. Neki sorte baš teško otpuštaju, a Lucius je vrlo brzo spao na 15-15,5. Syngentinu genetiku ja sijem jedno 5-6 godina i ne begam od nje i svake godine sve bolje i bolje. Prvo se poskidaju svi ovi ostali hibridi i onda na kraju sikora i onda da kao šlag na tortu. Ma, što se tiče Syngentinih hibrida, pogotovo Heliko, taj hibrid je ove godine pobedio. Kod mene je broj 1 u proizvodnji. Vremenske prilike ove godine nisu išle na ruku proizvođačima šećerne repe. Ipak, mnogi među njima, oni koji su poverenje poklonili Syngentinoj genetici, na kraju sezone ne kriju zadovoljstvo. Isplatilo se. Ove godine stvarno jako sam zadovoljan. Prinos je fenomenalan. Probali smo i Hortu, probali smo i Liptu, Asketu, a najviše smo zadržali na Protekti i na Gazeti. Pa rezultati su strašni. Na 2 hektara imamo 18,5 vagona čiste za naplative repe. Što je najbitnije, da niče svako seme, da ima dobru klijavost i da nemam problema u sklopu. Iznad proseka i to drastično, odskače mnogo. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.